Ne štedi sebe, Aleksandar Nikolić je osvojila prvo mesto u šestoj sezoni Zadruge i na taj način osvojila 50.000 evra i izgleda da je već krenula da troši pare. Ona ne štedi sebe, te je posle samo nekoliko sati sna odlučila da ode u jedan beogradski mol gde kako bi pogledala kakvi su trendovi aktuelni, kako bi se uklopila u modu leta, pošto je sve propustila provodići vreme u realitiju 9 meseci. Nikolićka se odatle obratila je svojim pratiocima na Instagramu. Razmišljala sam da li da uključim komentare da čujem šta mislite, tako da sam ih otključala, pa pucajte, rekla je Aleksandru u lajvu dok se šetala po radnjama. Kada je završila kupovinu, Nikolićeva je okupila prijatelje, među kojima su se našli njen frizer, ali i voditeljka Zadruge Ivana Šopić, te sa njima otišla u jedan restoran gde su slavili trijumf uz vino. Aleksicar nisu zajedno.